Ministarstvo za evropske integracije na inicijativu grada Užica i preostale četiri opštine predložilo je da se gradi regionalna fabrika za prečišćavanje otpadnih voda. Predlog je prihvaćen, a ministarka Jadranka Joksimović uspela je da obezbedi novac pred studiju opravdanosti koja je pokazala da je ovaj projekat isplativ i održiv i da vredi ići u njegovu realizaciju. Sljedeći korak biće da se preko istog ministarstva obezbedi oko 3 miliona evra za izradu konačne studije opravdanosti glavnog projekta, a uslov za to je da se svih pet lokalnih samouprava stave potpis na predlog međuopštinskog sporazuma o izgradnji sistema za prikupljanje i prečišćavanje otpadnih voda. U okviru regionalnog preduzeća gradit će se jedno postrojenje u Požegi koje bi prečišćavalo vode iz ove opštine, Užica i Arilja, i drugo koje bi koristili Ivanjica i Kosjerić. Vrednost projekta je 70 miliona evra i u njemu je između ostalog planiran novac za dogradnju glavnog kolektora i kanalizacione mreže na teritoriji svih pet lokalnih samouprava. Najveći deo investicije, pozivajući se na informacije iz Ministarstva za evropske integracije, biće finansiran iz fondova Evropske unije, dok će lokalne samouprave dati samo novac za eksproprijaciju zemljišta.